Slušajte, sinovi, očevu pouku, pazite i stičite umnost. Dobar nauk vam dajem, zato ne odbacujte moje učenje. Kada sam bio još dečak u kući svoga oca, nežni jedinac u majke, on me je učio i ovako mi govorio: prioni uz moje reči svim svojim srcem, drži se mojih zapovesti i živećeš. Stiči mudrost, stiči umnost. Moje reči ne zaboravljaj niti odstupaj od njih. Ne ostavljaj mudrost i ona će te čuvati. Voli je i ona će bdeti nad tobom. Mudrost je najvažnija, zato stekni mudrost i svime što imaš stekni umnost. Ceni mudrost i ona će te uzvisiti, prigrli je i ona će ti doneti čast. Stavit će ti dražestan venac na glavu i podariti ti prekrasnu krunu. Poslušaj, sine moj, prihvati moje reči i umnožit će se godine tvoga života. Poučio sam te putu mudrosti, uputio te ravnim stazama. Kad budeš hodao, koraci ti se neće zaplitati. Kad budeš trčao, nećeš se spoticati. Drži se pouke, ne puštaj je, čuvaj je, jer ona ti je život. Ne idi stazom opakih i ne hodaj putem zlikovaca. Izbegavaj ga, ne prelazi ga. Okreni se od njega i idi svojim putem, jer oni ne mogu da zaspe dok zlo ne učine, san im ne dolazi na oči dok nekoga ne obore. Oni se opakošću hrane kao hlebom i nasiljem se opijaju kao vinom. Staza pravednikova je kao sjaj zore, sve jače sija do punog dana, a put opakih je kao duboka tmina i ne znaju o šta se spotiču. Sine moj, obrati pažnju na moje reči, pomno saslušaj šta ti govorim, ne ispuštaj ih iz vida, čuvaj ih u srcu, jer one su život onome ko ih nađe i zdravlje celom čovečijem telu. Više od svega čuvaj srce, jer ono je vrelo života. Ukloni izopačenost iz svojih usta, neka ti reči prevare budu daleko od usana. Očima gledaj pravo napred, pogled pravo pred sebe upiri. Osmotri stazu na koju kročiš i neka budu čvrsti svi tvoji putevi. Ne skreći ni desno ni levo, nogu sklanjaj od zla.